Da, da, da. Hajde da čujemo još malo muzike. Ja bih više da sad da vas slušam, negde pričam s vama, ali red je da vas upoznam sa gledalcima. Kažemo da ispoštujemo i jedan i drugi deo emisije, to je ipak tvoja koncepcija. Naravno, izvolite. Jeste se umorili. Đole, Đole. Đole, Đole, sada je red na tebe. Da. Jel prošla trema? Pa, jeste. Da. Priznaješ da je bilo treme. Da, prvi put. Kao najmlađi član grupe One Big Hell, čime se baviš kad ne sviraš? Pa, trenutno studiram, Bane je napomenuo.
Studiram medicinu ovdje u Novom Sadu, Brucoš. Opšta medicina? Opšta medicina, da. Šta ćeš da specijaliziraš? Da me pitaš, nećeš se. Što neću? Pa ne. Šta je smešno u tome, mislim, ajde. Pa ne, nemam pojma, neću da kažem. Kažeš, ginekologije? Da. Pa što je to smešno? Pa mislim, zašto mislite da je ginekologija smešna? To je vrlo bitna oblast. Pa o tom potom. Prvo bi ja završio ovo što je sada na redu, a poslije ću razmišljati o specijalizaciji, pošto je veoma teško, ali dobro. Pa dobro, ako ćemo iskreno, teško je uopšte upisati medicinski fakultet. Pa dobro, jeste, ali eto, imao sam sreće da ga upišem. Čekaj, ti sad prvi raz, prva godina. Prva godina, da. Bruco, što si rekao. Kojeg se predmeta najviše plašiš? Pa... Anatomije. Anatomije, dobro, ajde, za sad ide dobro, ali genetika mi onako baš ne ide. Baš ne, pa, zašto ne volim baš toliko taj predmet, ali eto, anatomija je, zavoleo sam je sada, ali vidjet ćemo kako će dalje ići, za sad ide dobro. Pretpostavljam da nećeš nikad prestati da se baviš muzikom, bez obzira šta budeš bio ja danas, nadam, sutra. Ja se nadam da neću, vidjet ću da uskladim vrijeme sa učenjem, odnosno sa školom i mojim probama, svirkama, jako naporno, ali mislim da ću izdržati i uspjeti u tome. Sad sam se sjetila jednog teksta, davno sam ga doduše pročitala, verovatno su naučnici malo više poradili na tome, recimo, došli su do zaključka, ja ću naravno prepričati, neću citirati, da su bebe u majčinom stomaku daleko naprednije kada slušaju muziku, dok majka sluša muziku. Kad je u njihovom okruženju muzika. Da li si možda razmišljao da danas sutra kada budeš bio vispren lekar, doktor, da u lečenje svojih pacijenata uključiš i muziku? To neki rade. Pa to neki rade, ne znam, nisam razmišljao o tome, ali verovatno je uspješno i ima nekih rezultata u tome. Probat ćemo, jel tako? Stavit ćemo trudnice pored nekog zvučnika i onda... Na terapiji nekoj muzičkoj. Verovatno da ima uspjeh u tome, ne znam, verovatno. Dobro, kad završiš, ako Bog da završiš, a da će, kako me pogledao ateista, da li nameravaš da se zaposliš u Mitrovici, da nastaviš da živiš u Mitrovici ili ćeš možda ići negdje u neki veći grad? Pa to je sad previše unapred gledano. Pa dobro, vidjet ću sad, ne znam, kad prođe 30-a razmišljat ću o tome. Ja hoću da te pitam sve ovo u detalje, pa za nekih 6-7 godina, kad se tvoje školovanje okonča, onda ti pokažem, a vidiš šta se govori o nomad, kako mi Sremci kažemo. Ajde, važi, dobro, pa ne znam, vidjet ću, najvjerovatnije ću ostati ovdje, sad Mitrovica je manji grad, normalno manje mogućnosti, perspektiva manja, ali vidjet ćemo sve kako... Ko kaže, onoliki klinički centar, imate sve tamo. Jeste, naravno, dobro je, Mitrovica je super grad. Mislim, bilo bi mi draže da nisam se uverila koliko je dobar klinički centar. Tako, pohvalite to Novosađanima ovdje, da i oni znaju. Uvek. Pa da. Pa nada se, nada će, možda će u Mitrovici, stvarno ne znam sada, ali više bi volio možda u Novom Sadu, pošto je to veći grad i veće mogućnosti.